Ovo je i značajna prilika za nas da predstavimo šta je to što smo sve uradili na polju digitalizacije, pre svega izgradnje velikog i sada već daleko širom granica Srbije poznatog državnog data centra koji je izgrađen po svim svetskim, najvišim svetskim tehničkim i bezbednostnim standardima, jedinstven državni data centar u skladu sa TIR 4 standardom kakav ne postoji u istočnoj i južnoj Evropi, da pokažemo naše rezultate elektronske uprave, da se pohvalimo da skoro 2,2 miliona građana ima nalog na portalu elektronske uprave i koristi usluge elektronske uprave, ali da predstavimo naše planove do 27. godine, naime, kroz program Skok u budućnost Srbija 2027, jedna od najbitnijih tačaka, rekao bih, je dalja modernizacija, što znači i dalju digitalizaciju, već su gotovi projekti i za proširenje državnog data centra izgradnjom bloka 2 od čak 16 megavata. Tu su i planovi za nabavku novog superkompjutera, tako da očekujemo da u 2025. godini imamo superkompjuter koji će biti po kapacitetima najjači u jugoistočnoj Evropi. Tu su i planovi za završetak prve zgrade inovacionog distrikta u Kragujevcu, projekta koji smo pre dva meseca krenuli polaganjem kamena temeljca, ali tu su naravno i planovi za uspostavljanje pametnih gradova u Republici Srbiji i ovo je prava prilika da se zajednički dogovorimo da Kragujevac upravo bude pilot projekat i da sve ono što nameravamo pametno da uradimo u lokalnim samoupravama širom Srbije upravo započnemo ovde u Kragujevcu.